na portalu noise.rs naravno saznaješ gde su zapravo najbolje dešavanja. Urednik Nightlife-a na Noizu je Marko Popović. Gde si, Mare, brate? Gde si, Fićo, brate, šta ima? Evo, šta radiš? Evo, slušam neku muziku i smišljam da bih mogao ovoga vikenda u neku štetu. Aha. Nego, imaš ti možda neki predlog za mene? Znaš šta, bolje ja da ti ne dajem nikakve predloge, apsolutno sam antitalenat za to. Marko je inače jedina osoba sa kojom razgovaram ovdje sa Radio 3 preko Vibera, ali šta ćeš, privilegovan čovek, urednik. Gde ćeš večeras, uredniče? Evo, recimo, večeras ću banuti u klub Šećer, gde se Maša Pošerap žurka udružila s sjajnim tu Hot for Stage momcima i devojkama i prave odličan promo party. Biće izuzetno razigrano veče, te definitivno treba obići ugustiti tip osobe koja voli džuska kada izađe. Super, nešto drugačije? S druge strane, ukoliko pak volite dobru svirku, band Plutonija svira u Urmusu, u zgradi Udruženja rock muzičara Srbije. Zla je ekipa, već ima podruži staž na domaćoj gluzskoj sceni i garantujemo njihovo ime sjajnu svirku. Super, dakle, Udruženje rock muzičara Srbije je u onoj jednoj kući, ja mislim da je to Mutapova ulica tamo iza hrama, ko ne zna, eto da svrati. Dobro, šta je sutra, Marko, na repertoaru grada? Ona će biti spektakularna, ću ići od svirke do svirke. To mi je onako omiljeno, to mi je baš po meri. Recimo, sjajna rock svirka osjećaju klubu Ursplac Barde, Vukašin Brajić svira domaći strani rock i hard rock. Meni je to definitivno najbolja rock svirka u gradu. Vukašin sjajno zvuči, bude odlična ekipica, Vus izgleda odlično. Da, tebi i svim devojkama u gradu je to omiljena svirka. Ok, ako bih nešto tvrđe, neki metal, neki hard rock, nešto... A ukoliko pak želite malo više heavy metala, onda definitivno produžite dok uglašate band pod imenom Zli metalci, znam, najjači nikada, Praši Judese, Metallica, Whitesnake. Super, lepo to zvuči. Hvala ti veliko, Mare, živ bio, vidimo se sigurno u nekoj šteti u gradu. Ništa, to je to, Fićo, vidimo se ovih dana, ovdje ja spakujem ovaj svoj fotoparat, pa pićem provod. Ajde. Ćao. Šta radi urednik? Izlazi u provod već u 12 sati. Ja već u 12 sati moram da se odjavljujem, takav je posao. Realno mogao bih i ja u neku štetu da se lepo odmorim, ne od vas, ništa lično, nego samo eto da iskoristim ovaj sunčani i lepi vikend. Ako ništa drugo, 15 stepeni sutrašnji maksimum, milina jedna živa. Mi se čujemo u ponedeljak.